Novak mi je tada rekao, njegovo je samo da trenira, ostalo ću ja, kako je Đoković pomogao Hamadu da postane najbolji na svetu. Srpski teniser Hamad Medžedović osvojio je prestižni Net Gen turnir u Džedi i tako poneo epitet najboljeg mladog tenisera na planeti. Nema sumnje da će ovaj fantastičan uspeh biti ozbiljan vetar u leđa 20-godišnjem momku iz Novog Pazara koji predstavlja svetlu budućnost srpskog tenisa. Malo ljudi zna da ništa od ovoga najverovatnije ne bi bilo moguće bez velike pomoći koju je talentovani As imao od svog starijeg kolege Novaka Đokovića. Nole je na vreme prepoznao ogroman talenat kod Hamada i nesebično pomogao njegovoj porodici da se izbori sa svim poteškoćama. O tome je otvoreno u jednom intervjuu koji je svojevremeno dao za Sportal govorio Hamadov otac Eldin Medžedović. Imamo sreće da smo završili i kod Novaka, hvala Bogu. Novak se stvarno trudi oko Hamada. Na sve načine, finansijski, mentalno i društveno. Sjećam se drugog razgovora sa Novakom. Tada smo konkretno razgovarali oko koraka u Hamadovoj karijeri. I evo, iskreno ću vam reći, štipao sam sebe tokom tog razgovora da bih ubedio sebe da se sve to događa. On mi je predlagao ideje, šta da radimo u vezi sa Hamadom i sjećam se da sam mu rekao, Nole, izvini, ali sve to košta. On nastavlja, predlaže mi trenera, priča kako ćemo, šta ćemo i dodaje, Hamadovo je samo da trenira, ostalo ću ja. Ja mu opet kažem, Nole, to košta, kaže Eldin i dodaje, Tada mi je Novak rekao, Edo, ne radim ovo zbog para. Imam gdje zarađujem novac. Jednostavno, moja uloga i moj zadatak je da pomognem. Kakav bih ja kao čovjek bio ako ne bih deci koja to zaslužuju, koja vole tenis i još i postižu rezultate, pomogao. Ja ga slušam, a on dodaje, znaš kako ćemo. Sutra kada Hamad uspe, isto ćeš da uzmeš nekoga kome ćete vi da pomognete. Naravno, Novak je ispunio svoje obećanje. Otac je otkrio da je tokom cele 2021. godine plaćao trenere, putovanja, hotele, avionske karte, fizioterapeute, pripreme, bukvalno sve. To je stvarno velika svota. Jedan trener košta puno, pa gdje su kondicioni trener, fizioterapeut, tereni. Zamislite, najbolji na svetu zove moje dete da idu zajedno na pripreme. Zamislite to. To bi bilo kao da vas Ronaldo ili Messi zovu i kažu, ajmo na fudbal ili javi mi se ako ti treba nešto. Te stvari u današnjem vremenu deluju malo strane, ali hvala Bogu ima ljudi kojima nije sve novac već gledaju ljudskost, ispričao je Eldin. O velikoj pomoći koju je imao od najboljeg tenisera svih vremena govorio je i sam Medžedović. Novak mi je finansijski pomagao. Daje mi sve što mi je potrebno za karijeru. Sve je pokrio. Pomogao mi je kada mi je to bilo potrebno i dalje mi pomaže na sve moguće načine. Srećan sam da je tu za mene, rekao je jednom prilikom Hamad.